Dragi gledalci, dobroveče i dobro nam došli u TV Slagalicu. Počinje 54. emisija 77. ciklusa, a vi večeras gledate treći susret našeg drugog polufinalnog para. Večeras ćemo znati ko se bori za treće mesto, a ko ide u veliko finale. Na poziciji plavog takmičara večeras, Dragutin Đorđević, dobroveče. Dobroveče. Ja se nadam da će biti. Ona vam dobro dođe uvek. Da, to smo videli. Dobro, juče je bio dobar rezultat? Dobar, imam utisak. Kako će biti? Želim vam mnogo sreće. Hvala. Na poziciji crvenog takmičara, Igor, borba je uvek teška. Tako. Vi samo tako nastavite. Želim vam mnogo sreće. Hvala. Sve je spremno, možemo da počnemo. Tražit ćemo najdužu reč u prvoj igri Slagalica, večeras Dragutina. Treća igra Korak po korak, da čujemo prvi korak za Dragutina večeras. Igor, evo sada korak za vas. Na redu igra sa našim zaštitnim znakom, Skočko, na potezu je Dragutin, izvolite, pisni rečnik srpskog jezika. Takmičari, vidite. Čestitam u bojici. Hvala. Ja čestitam protivniku, bio je odličan. Duel dometraša. Čestitam vam, Dragutine, vi ste naš drugi finalista.